9:15, vreme je i za gosta u našem današnjem jutarnjem programu, a meni je veliko zadovoljstvo da pozdravim i da ugostim ovoga jutra Aleksandra Kekovića, profesora sa Građevinsko-arhitektonskog fakulteta, ali i predsjednika Društva arhitekata Niša. Dobro jutro, profesore, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Glavna tema i glavni povod za ovaj naš susret je jedna lepa, zanimljiva izložba koja je otvorena prošle nedelje u vašem domu, da tako kažem, ili domu inženjera ili domu arhitekata, kako se već naziva ta lepa stara zgrada u Milojka Lešinina, ali bih voleo da pričamo i o danima arhitekture i o mesecu arhitekture i o svemu onome što mi nekako ne umemo da cenimo. Imamo Građevinsko-arhitektonski fakultet, imamo svake godine po generacije i generacije mladih ljudi koji su stručni, koji svoj hleb sutra mogu da grade i u Njujorku i u Vašingtonu i gde god hoće i u Parizu i u Londonu, a mi u Nišu, onako, imamo taj gaf i to je to. Da li je organizacija ovog jedne manifestacije kao što su dani arhitekture dovoljno nešto što mi možemo da učinimo da se i za rad te dece i vas koji ih učite, ali i nekih drugih ljudi koji su živjeli i stvarali na ovim prostorima, da li je tih par nedelja dovoljno da se sve to što oni rade pokaže? Pa naravno da nije, zato što, prvo dobar dan svima, naravno da nije, ali tu je malo širi kontekst svega toga. Pa ću da krenem od ovoga što si ili što ste me najavili. Svejedno, znamo se mnogo. Znamo se dugo, jeste. U priči o Društvu arhitekata, odnosno danima arhitekture Niša, koji je jedna manifestacija koja je trajao 2000. godine i evo, hvala Bogu, se malo pauze od ove korone što smo imali, pa smo molili da nadoknađujemo ove godine malo intenzivnije. Mi 22 godine to traje dani arhitekture Niša, zajedno sa našim glasnikom arhitekta koji vrši jednu vrstu edukacije i propagiranje dobre arhitekture, ali šta je kod dana arhitekture ove godine specifično? Specifično je što smo imali 6 izložbi. 2 pred dana arhitekture, to su bili interijeri, odnosno unutrašnja arhitektura 1 i 2 na Građevinsko-arhitektonskom fakultetu, 2 generacije koje su zbog korone bile uskraćene za ono što ih sleduje, pa smo hteli to da nadoknadimo. I nažalost jedna je izložba koja je povod nije tako dobar, a to je omaž ili na povodom godišnjice od smrti naše pokojnog dekana profesora Petra Vitkovića, smo napravili, naš fakultet i katedra za stanovanje, smo napravili omaž njegovom radu i to je bilo isto jedna izložba koja je išla pred dane arhitekture. Zvanično dane arhitekture su otvoreni sa izložbom našeg kolege Lazara Kuzmanova iz Novog Sada, jedan vrstan arhitekta koji je dobio nagradu za životno delo, iako mlađi, na primjer, za mene, od mene, koji je jedan sjajan arhitekta iz Novog Sada. Potom je sledila repriza trijenala arhitekture Niša, koji je bio u maju, isto zbog korone, odložen za maj mjesec, ali smo, pošto ipak nekako to kratko bilo i u oficirskom domu, i onda smo hteli da to ponovimo danima arhitekture Niša, evo tu je katalog. Potom je išla izložba, odnosno više jedan prikaz i dodala priznanja povodom jubileja 20 godina arhitekta, čovjeka, glasnika Društva arhitekata Niša, i da bi se završilo jednom divnom izložbom, nagrade i konkursi, više konkursi u stvari ove godine, Beogradske internacionalne nedelje arhitekture, to je jedna naša najznačajnija, ako ne najznačajnija manifestacija oblasti arhitekture koja se održava svake godine u Beogradu i s kojom imamo izvanrednu saradnju, a ona deluje u okviru Društva arhitekata Beograda. To se sada završilo, to je 6 izložbe. U međuvremenu smo imali čak jedno gostovanje naše izložbe Stanovanje, koja je četvrta bila po redu, koja je inače prva izložba kod nas u Srbiji, koja je međunarodno verifikovana, u smislu verifikovana da je stvarno međunarodna izložba sa svim onim pravilima kako bi trebalo da bude, i to nam i na fakultetu i na univerzitetu vrednuju, što je dobro, ali bitnije od toga da je ta izložba izazvala izuzetnu pažnju publike u Beogradu ovaj put, u galeriji RTS-a, kad smo imali, pa eto, čak i gostovao sam na kulturnom dnevniku, a ne samo to, nego ono što je bitnije od stručne javnosti i opšte posetilaca, da je to nešto izložba kako redko se viđa kod nas. 7 izložbi je bilo u ovom periodu
I sada još se nastavlja dalje, istina u saradnji sa klasterom urbanog planiranja, internacionalna konferencija, međunarodna konferencija o urbanom planiranju, koja će 9. i 10. biti održana u NTP-u, a trenutno je ta izložba, a trenutno je radionica u galeriji društva. Znači, mnogo aktivnosti i sve to u svrhu popularizacije arhitekture kao medija, odnosno kao umetnosti predoslovno, ali i onoga drugog dela, kako bi trebalo nekako da pristupimo uređenju i izgradnji prostora. Uređenju prostora to posebno naglašavam, jer i gradnje i uređenje su ravnopravni faktori u arhitekturi i urbanizmu. Šta ovog naši gledalci, a i mi, u ovom trenutku gledamo? Trenutno gledamo unutrašnju arhitekturu, studentske radove sa predmeta unutrašnja arhitektura 1 i 2. Unutrašnja arhitektura 1 je uređenje stambenog prostora, unutrašnja arhitektura 2 je uređenje poslovnog prostora i pored toga imali smo, ja mislim, ako nije već prošlo, i prikaz jednog dela radova našeg profesora Mitkovića. Po ovome što ja vidim, mi imamo definitivno talentovane mlade ljude koji umeju i da se bave enterijerom, umeju da se bave i eksterijerom. E sad je pitanje koliko oni imaju prilike da to praktički i primene to svoje znanje. Vrlo su važni i ovi konkursi koje ste pomenuli, jer na jedan konkurs, ne znam šta je sve bilo, 6-7 tema je bilo sad u... Da, u Beogradu je bilo, uglavnom i u Beogradu su bili konkursi. I mi smo imali zanimljive konkurse u Nišu, rešenje buduće zgrade muzeja, pa rešenje multifunkcionalne dvorane, i tu su stigle zaista impozantno i veliki broj rešenja, i ta rešenja su stvarno bila lepa. E sad, ne mogu se sva realizovati, ali se valjda nešto što prođe, a nešto što je drugo mnogo lepo, može ostaviti za nešto drugo. Imamo li mi prvo studente i stručnjake da ovaj grad u kome živimo i ovaj kraj zaista učinimo? Apsolutno da imamo, znači tu nemamo uopšte dileme. Nakon 20 godina i 24 godine rada na fakultetu, koliko već radim, do godine, jedan mali jubilej, jel? Ja mislim da je i, ne da se iznedrilo, nego zaista imamo jedan, u velikoj većini tih studenta, bivših i sadašnjih, koji su izuzetno talentovani, veliki deo njih i tekako posvećen. Ono što je dobro, moram da kažem, do pre par godina, 5-6 godina, bio je problem sa tim ljudima da se zaposle da rade. Znači, oni su ili odlazili negdje vani, ili su odlazili u Beograd, gde je već imao veće mogućnosti, ili su se bavili nekim drugim stvarima, što nije loše, na kraju radili su za ove inostrane kompanije preko interneta i tako dalje, što dokazuje da mogu da rade i za takve firme i za takve biroje i tako dalje. Međutim, ono što je dobro u zadnje vreme je to što je sve veća potražnja za arhitektima u gradu. Jer imamo jednu priliku, imamo jednu ekspanziju u gradu kao u cijeloj Srbiji na kraju krajeva, jedne pogotovo stanogradnje, i oni polako zauzimaju svoje mesto, i ja znam biroje koji intenzivno traže arhitekte. Znači, to nije sada više, to je sad postala tražena roba, ako tako možemo da kažemo. Znači, daju im priliku. Jeste, ima toga. Ono što bi moglo, što je nekako možda i zamjerka nas na fakultetu, je možda što u toku studija, ali to je problem broja studenta koju upisujemo. Mi, na primjer, prošle godine smo imali prijavljeno za prijemni na prvu godinu 340, prijemili smo 180. Znači, to je skoro 1:2, odnos što nikada nije bilo do sada. Iako je uvek bilo interesovanje za arhitekturu izuzetno, ali je očigledno da deca to žele. E sad, da li to neko želi što stvarno voli to i želi, ili je neka druga priča, to ne bih ulazio u to, to je više ako sociološki problem. Dobro, tu ste vi profesori da se to isfiltrirate i da onaj ko izađe sa fakulteta... Pa trebalo bi da je tako, trebalo bi da je tako. Da zna posao. Pa trebalo bi da je tako, trudimo se sad koliko uspevamo u tome, to je druga priča. Ali ono što je evidentno, što su i sa strane primetili, mi možda nismo objektivni u toj priči, jer znate, kad živite s nečim svaki dan, onda teško možete da procenite koliko je nešto svaki dan ili svake godine dobro ili loše ili napredujemo. Ono što je najbitnije, da vam primjer, ljudi sa strane ili iz drugih sredina, Beograd, Novi Sad, prevashodno, ali i iz inostranstva, su primetili da se jedan
stvara jedna nova arhitektura u Nišu, nova arhitektura pozitivnom smislu reči, dobra arhitektura, kvalitetna, koja je potpunosti u skladu sa svim nekim danas savremenim trendovima u svetu. I tu prosto kad, na primjer, prikažete na stanovanju gde je međunarodna izložba, gde su iz čitavog sveta bukvalno radovi, realizacije, projekti, i kad naši ljudi u to uzmu učešće, to ne možete da, ako ne pogledate ko je projektor, ne možete da, čak neki radovi su mnogo bolji nego ono što mi mislimo da je dobro, jel, u svetu. Tako da je tu prilično napredovalo. S te strane ne bih imao neku veću zamjerku na ono. Ono što je problem, što se možda više tu kod nas, u onom urbanističkom smislu imamo probleme, pa možemo i o tome. Pričat ćemo o problemima. Neko želi nešto da nas pita ili da nas čuje. Halo, dobro jutro. Hvala lepo. Hvala i vama. Dobrodošli i vi nazad. Hvala Bogu. Znači, Bog na, da kažemo, duži i tako. Samo da vas pitam, mislim, ja se izvinjam profesoru. Htio sam da postavim nekoliko pitanja, pošto se radi o arhitekturi, da li je u pitanju unutrašnji ili spoljni prostor, nije bitno, ali najbitnija stvar je u tome što učešće fakulteta se uopšte ne primeći u gradu. Evo na koji način. Prvo imamo neke arhitekte gradske. Ja sam, izvinite samo, nisam teo da budem bezobrazan, jer sam studirao taj fakultet. I 1991. godine su mi rekli poziv A4 forma domovnice, zove otečbina, te zove, otišao sam u Slaveniju, od tad sam bio po ratovima, prešao vojsku, bio podovci i od treće godine fakulteta hidrogradnje nisam se više vratio. E, u tom kontekstu da pitam profesora kako mogu da nađem svoju original krštenicu koja je pisana rukom. Dobio sam je 65. godine kad sam rođen. Ali, dva pitanja. Prvo, ne mogu da shvatim da u ovom gradu ne postoje ljudi koji mogu da uđu u, ajde kažem, gradsko veće ljubo, i da kažu, spomenik kralja Aleksandra je takva glupost na onom malom mestu, na onom prostoru, da je to, ja ne znam da bi taj čovjek dobio uopšte peticu da prođe, šesticu da prođe ispit, taj ko je stavio taj spomenik nazad. Drugo okruženje... Čekaj, mislite na ovaj na trgu vojske dole? Na trgu vojske, ja neću da kažem nikad trg kralja Aleksandra. Dobro. Za mene je to užas. Za mene je užas. Znači, dođeš i skriviš vrat da pogledaju gore. Da mi ste jednog starca 70 godina u podignu glavu, ne možda pogleda gore. Dobro, a šta je drugo pitanje? A drugo pitanje, centar grada. Znači, lepo je uz kancelariju gradonačnice opaljena treveće, a vamo pista avionska. Imala je čak jedna emisija, samo da vas podsjetim profesore, beogradski katigetekata koji su se bunili protiv onoga što se radilo u Beogradu, u centru, gde je njihov konj. I kod njihov konja je napravljena glupost totalna, i kod našeg konja totalna još veća, sa malo, kad je leto, greju se one ploče dole, mi ćemo sve najbolje, mi ćemo ovako, one se ploče greju danju, noću emituju toplotu, stvara se toplotno ostrovo, i ona avionska pista od Prelaza pešačko pa nadalje prema Srđavi, e onaj ko je to izmislio, ne treba da mu uzmu diplomu, nego treba da je vratio osnovnu školu. Ajde, da ne širimo dalje priču. Hvala vam, lepo razumeli smo vas, da ne pričamo baš mnogo preopširno. Dobro, evo ovako, prvo, za spomenik kralju Aleksandru nemam komentar, ne znam šta bih tu rekao. Svi spomenici moraju da imaju neko okruženje gde bi bili sagledivi. Sad ja ne znam gde bi mogli drugo mesto naći za taj spomenik u gradu. Dobro, zaista je veliki spomenik. Pa jeste, ali svejedno nemamo takav trg u gradu da bi mi mogli taj spomenik staviti da se može drugačije videti. Znači, ja ne znam, sad neću da ulazim i polemišem o tome i na kraju krajeva nisam ni učestvovao ni u tim stvarima, pa ne mogu da dam neki sud jak, on možda sa nekih vizura po obodu se bolje vidi, ali to jeste takvi spomenička rešenja zahtevaju prostor i tu je zaista potrebno to. Ako možemo za ovaj drugi trg da komentarišem, ja mislim da je to jedan najlepši trg u Srbiji. Evo zašto. Imamo jedan deo koji je parkovsko-pešački i koji je fenomenalno sređen, što je gospodin rekao. Ali trg sam po sebi, ljudi zameraju što nema drveća. To je znam jedno. Ako ste bili bilo gde u svetu, bilo gde, svaki trg nema drveća. Trg služi za okupljanje ljudi.
trg služi za neke manifestacije, trg je bio nekad pijaca. I on je, nije, jednostavno nije prilično, evo, otiđite u Firenze, otiđite u Rim, otiđite u gde god. Znači, ne pričam na pamet, to su, trgovi su bez toga, vrlo često imaju fontane, vrlo često imaju neke vodoskoke i to je priča koja trg služi za okupljanje, on nije prostor za neku šetanje i tako dalje. Kod njega se naravno prolazi i funkcioniše, meni više smeta što Voždova preseća taj trg, ja bih radije to zatvorio za pešački saobraćaj, pa bi onda imali ceo kompleks. Ali sam trg po meni je dobro urađen, osmišljen i sam pešačkim mostom koji treba da se spoji sa tvrđavom bi konačno tvrđavu, pa već jeste, na neki način uvukao u grad. Nikad se očigledno Nišlije neće složiti oko toga. A i takvi su ljudi po prirodi. Jednom se sviđa, drugom ne i najčešće ne treba ulaziti u te polemike. Ali ono što mene brine i što mene zanima, vi ste iz Sarajeva. Da. Došli ste u Niš i već ste mnogo dugo ovde. Ja još nisam čuo sa Sarajliju koji kaže, u Sarajevo je bez veze, ono, stare zgrade u centru, gužva, tesne ulice, one zgrade i kuće privatne koje idu od Miljacke uzbrdo i sa druge strane baš čaršije, da je to... Nikad nisam čuo nekog iz Sarajeva da kaže lošu reč o svom gradu. Pa dobro. A retko kada sam čuo Nišliju koji hvali svoj grad. I vi ste na otvaranju izložbe rekli, nama dane arhitekture hvale ljudi sa strane, mi se nikad nismo dičili tim. Pa dobro da vam kažem, to je negde u prirodi stvari i duše, pa i ja sam bio u Sarajevu i sad malo bolje znam tu priču, uvek je nešto tuđe lepše i bolje. I tu imamo problem mentalnog sklopa generalno kao nacije. Nama je uvek nešto... Sami ste rekli, divimo se italijanskim trgovima gde nema pičice. Da, divimo, pa to sam htio da kažem da prosto ne treba sve, ja na primjer nemam tu taj kompleks, lični kompleks da nešto mislim da je, da ne pričamo ono, priča o Hrvatima i Slovencima, kako oni sve najbolje imaju, apsolutno mi znam, nije tačno. Znači, nije tačno za mnoge stvari. Oni imaju neke stvari uređenije i bolje nego mi, to je tačno. Ali isto tako ne smatram da su nešto ispred nas ili da smo mi nešto specijalno, pa sad, jel? Mi smo jedno, imamo da treba shvatimo da mi pripadamo jednom mediteranskom sklopu naroda koji ima tu potrebu da živi na polju, da se druži, da funkcioniše i taj prostor treba sređivati, treba o tome voditi taj socijalni aspekt. I ono što je drugo, a to malo, to je mentalni sklop, ja mislim uglavnom ljudi koji, kako da vam kažem, nekako žele nešto da dokažu tim što će sami svoju sredinu nešto malo važiti. Ja to nisam sklon tome. Ja sam uvijek sklon tome da ima problema, ima svega što bi ja popravio, ali hajde da nešto uradimo svi zajedno. Najlakše je pričati iz udobne fotelje gledajući televizor, znate? Dobro, ali svi ljudi koji dođu u Niš, da li su Bugari, da li su Grci, da li su Makedonci, da li su Holanđani, oni gledaju i dive se neke stvari i oni vide lepotu. Pa to je najbolji... Pa mi se čudimo kao šta su došli da vidiš. Da, to je standardno. Ja ne znam koliko Nišlija je bilo da obiđe turistički svoj grad. Ajde, tako postavimo. Ja sam imao jednu priliku da sam vodio jednu grupu preko EU Info Kutka. Oni su to organizovali. Pitanje je bila moderna Niša. Između dva rata ja sam bio kao jedan vrsta turističkog vodiča i imali smo jednu turu skoro 2,5 sata. 100 ljudi je bilo. Znači, ljudi su... Od kuće do kuće. Tako, i pričali smo tako da. Ljudi nisu bili svesni toga šta imaju u svom gradu. Mi kad smo počeli u društvu Arteka 2011. da pravimo te izložbe o Nišu u nekim raznim periodima od oslobođenja od Turaka, od Osmanlija, da budem precizni, do 2012. tada, mi smo skoro 200 objekata ušli u te neke naše razmatranje, sto je ušlo u vodič koji je izašen 2018. što je prvi arhitektonski vodič u Srbiji i šire, ja mislim čak i u jugoistočnoj Evropi, baš čisto arhitektonski stručni vodič koji služi i za ono turizam. Što je, na primjer, evo, to je prilika da se hvali, da se pohvalimo, jer kogod dođe sa strane i to vidi, oni ne mogu prosto da veruju da, na primjer, Beograd, Novi Sad, Zagreb, Ljubljana, nemaju to. A mi imamo već dugo. I onda kad smo pravili tu izložbu, ti 100 objekata, ljudi su bili fascinirani. To izgleda
fenomenalno. To izgleda kao najbolji, ne znam, kao da ste otišli bilo koji grad u svetu, evropski, da, dakle, pogledate fenomenalnu arhitekturu. Sad, ima tu problema što neke od tih kuća nisu uređene, nisu sanirane, rekonstruisane, ali ima potencijal. I tako da ja mislim da malo drugačije treba da okrenemo. Treba malo više da šetamo po gradu, znate, dignemo glavu malo u vazduhu, onako, ali vrlo, vrlo, vrlo onako, ne kritički, nego sa nekim dozom ljubavi prema tom gradu. Da, morate da voliti svoj grad. Valjda ga svi volimo. Reče malo pre gledalac da se ne stiče utisak da mi imamo arhitektonski fakultet u Nišu i da se ne stiče utisak da se ljudi u gradskoj kući decenijama unazad konsultuju sa arhitektama i građevincima. Toga ima istine u tome, ne u potpunosti, ali ima istine u tome. Tu smo i mi sa fakultetu donekli krivi, zato što moramo više izaći u javnost. Znači, svi naši, znate, ako vi samo nešto radite i to dobro, a onda to nigde nije sem u nekim našim naučnim časopisima ili već den konferencijima objavljeno, to ne vidi se što se radi. A izuzetno toga ima i na arhitekturi, na građevini, odgovorno tvrdim da ima izuzetnih i stručnjaka i ljudi koji mogu da urade ili su uradili već neke dobre stvari. Meni je poznatio za arhitekturu, pa mogu da pričam. Pa, mislim, na tom fakultetu su, ne znam koliko salona arhitekturu u Beogradu, Nobel nagradu, u Udruženju arhitekata Srbije veliku nagradu, dva puta, mislim, to nije, mi smo ipak relativno mala sredina. Ali zar ne bi bilo logično da neko dođe i da kaže, e, vi neki tamo sa fakulteta, ima vas par desetina ili par stotina sa titulama doktora nauke iz tog domena, ajde da mi vama damo priliku, pošto vi to znate, hajde nam uredite kako da prođemo kroz Dušanovu ulicu, a da ne bude gužve, kako da prođemo kroz te neke centralne ili nije bitno periferne zone grada i da nam ne bude urbanističko-arhitektonski, bar kad je nisko gradnje u pitanju, vrhunac, kružni tok. Da. Evo ovako, sad moram tu da on nastavim priču, a to ću i na tu temu. Šta se dešava u nekom proteklom periodu na zadnje 2-3 godine? Naprimjer, grad je i naša Tanja Obradović kao gradski urbanista je pokrenula inicijativu i realizovala da se urađe međublokovsko uređenje prostora zgrada. Jer imate jedan problem, morate znati, mi mnogo lako, olako neke stvari sad tamo. A imovinsko-pravni odnosi su početak i kraj svega. I mnogi imovinsko-pravni odnosi nisu odavno uređeni u gradu i to stvara ogromne probleme za uređenje i funkcionisanje grada. Da ne ulazim u detalje, mogu bi tome sat vremena pričati. I pošto sad objasnit ću zašto ovo znam. Mi sada imamo, i onda je to počelo jedna stvar i to se sredilo. Naprimjer, onda smo imali da smo mi angažovani, evo ko ovaj park kod Delte, koji je malo promenjen, nažalost, neke stvari, ali ajde. Ja, na primjer, sam eto imao tu sreću da i ja kao neki projektant učestvujem u tome sa kolegom Petrovićem, kasnije to Zavod za urbanizam razređivao. Znači, to već ima. Dalje, imaju neke, ili je potpisan ili nije, ja to ne znam tačno, ali ugovor o poslovnom tehničkoj saradnji između grada i fakulteta, to polako treba da zaživi. Ne može to jedan put. Mislim, dugo godina je to negde u zapećku bilo. Treća stvar koju želim da, evo, ja sam kao ipak profesor na fakultetu, prevashodno, ja sam član komisije i zamenik komisije za planove grada Niša i mi naravno ne možemo sve da rešimo tamo jer u komisiji dolaze određene teme, ne dolaze sve zgrade, nego samo ono što je urbanistički projekat uspeo, borimo se i vidimo, ja kroz taj posao vidim da arhitektura grada napreduje. Nije sve idealno, ima problema i propusta, to treba srediti i ja se nadam da ćemo uskoro, pošto je pokrenuta inicijativa i u stvari postupak za izradu novog GUP-a grada Niša, uspeti da neke stvari koje primedbe i sugestije uvrstimo u to. To je jedan dugotrajan proces. Da li grad može više, to da. Da li mi možemo više, da. E to je negde i s jedne i s druge strane imao podjednako. Ne bih da širimo priču na komisiju za uređenje i za planiranje, ali GUP. Hoće li taj GUP novi? I da li možete to, da kažem, decidno da kažete? Da reši one probleme koji su nastali zbog prethodnog GUP-a, da sad imamo ovde kuću od
prizemlja, pa pored nje 4 sprata, pa još jednu prizemnu, pa 10 spratova. Pa to je, uglavnom se to razrađuje to što pravi polu na nižim planskim dokumentima, ali vratit će se za GUP. GUP treba da bude jedan strateški dokument gde će da se grad, vidi kako će grad treba da se razvija u narednom periodu koji bude u tom periodu da 10, 15, 20 godina, zavisi od toga. To je strateški dokument, pravci kuda treba da ide grad, način na koji treba da se razvija. Jedno od najbitnijih, vi ste malo prepomenuli, jedno od najbitnijih pitanja je saobraćaj. Mi moramo da rešimo dve i mirujući saobraćaj kao parkiranje, to ajde da prevedemo kolokvijalno na srpski, ili i tranzitni, odnosno opšti saobraćaj. Kako ćemo to rešiti? Koji ćemo sve sisteme, da li ćemo to zadržati, ovaj sistem koji je neodrživ, već počinje da biva neodrživ, ili ćemo preći na neki drugi sistem i više forsirati centar kao pešačku zonu, što je, evo, ako pozivamo sve na Evropu, to je Evropa. Pa bi ja pitao mnoge nišlije da li bi na to bili spremni, da možda ne bude tranzitna ulica, nego da bude pešačka zona, a da malo idemo okolo. Svi hoće pešačku zonu. Nemamo gde okolo. Pa imamo već južni, severni bulevar pri kraju i južni treba da se radi kad se pruga. Evo i ta priča, znači konačno ćemo tu prugu posle koliko x godina, desetina i decenija izmestiti na neko drugo mesto gde je prirodno. Pazite, kad se pruga pravila u to doba, to je bilo periferije, to je okej. Prosto grad se brže razvijao, sad ta pruga. Taj koridor, to je zlatni koridor grada, ta južni bulevar i po meni buduća tramvajska saobraćajnica od Niške banje, recimo do sadašnje železničke stanice, a u budućnosti do aerodroma ili, na primjer, do Merošine. To bi toliko rešilo pitanje, to je moja ideja i ja stojim iza toga i zalažem se za nju i zalagaću se. Ja mislim da bi to bila idealno rešenje za grad. To je jedna vrsta lakog šinskog metroa, da tako kažem, tramvaj koji bi bio zaista mogao da... A da centar bude... A centar potpuno bude oslobođen. I moramo se naviknuti, a šta je problem da se 10-15 minuta prošeta? Em je zdravo, em nemamo problema, je stresno sa... Ja sam prestao da vozim auto po gradu. Evo, već godinu dana. Pa dobro, kako da piješ kafu, a da ti autor je tu? Pa to je, to je mentalitet. U trafiku sa autom, ako je moguće. I ne je samo ispred, nego u. Ali to je svuda na zapadu rešeno zakonom. Imaš zgradu sa 50 stanova, moraš da imaš i 50 parkinga. Hoćeš kafanu sa 10 stolova, moraš da imaš 10 parkinga. I to je i kod nas rešeno. Ali? Zakonski. E, sad je druga priča. To je onako što je zakon, nije do kraja dorečen. Šta vi imate? Svaki objekat, za svaki stan koji pravite morate imati rešeno parking mesto ili garažno mesto. Ali niko nije uslovio investitora da to da ili uračuna u cenu na kraju krajeva pa proda u stan i da to bude obaveznost. Nego to se jedno je jedno, drugo je drugo. On je formalno zadovoljio da ima 50 mesta. Vi kupite stan, nećete parking mesto, nemate auto, on to vaše parking mesto proda i dobije ekstra zaradu, mislim, nije ništa nelegalno. Ili napravi lokalna mesta. To je već druga priča, ali evo, potpuno legalan biznis i on dobije od toga prihod, neko drugi tu parkira mesto, a ja kupim sutra auto i da spravim gužu tamo. Znači, nije to, nije sve, znate, nije do kraja dovedeno. To je ta priča. A što se tiče formalno, da, mora imati. Svaki ne može dobiti dozvolu, nema šanse. Pa dobro, ali mi smo postali očigledno okrenuti tim nekim stvarima, jer dozvolu za pljeskavdžinicu, ako dajemo sa tim da je ona usmerena ka ulici, znači da je logično da će neko tu stati, kupiti i nastaviti dalje. Da, onda moramo da izbjediti, to je sad druge, ono što kažu, drugi problem. Znači, gde se to, sad bi to, znate, to su neke detaljne stvari koje bi tražile analizu svega i svačega. Da li je to nekad dašnji prethodni, znači, bukvalno bi trebalo se resetuje sve na početak, nažalost, za mnogi stvari, pa da se krene iz početka. Mislim da zato niti imamo para, niti imamo vremena, ali da može GUP kao strateški dokument da reši te stvari, da može, drugačiji pristup, drugačija metodologija, pristup zoniranju grada. Znate, vi morate izvršiti jedno zoniranje grada da se zna šta se, evo kad ste pomenuli konkurse, malo pre. Naprimjer, ja se zalažem da centralna gradska zona, pa da vidimo šta je to, obuhvati da bude ekstra zona centralna gradska zona i da tu isključivo se mogu raditi objekti po dva osnova. Ili na osnovu urbanističkog plana
i da ide na komisiju i komisiju za estetski izgled grada ili na osnovu konkursa. Tada bi dobili arhitekturu. Naravno da su konkursi najbolje, to se jedna kompeticija razvija između svi u nas, na kraju kraja vidimo šta sve može na tom prostoru, nekad saznamo nešto novo, mi svi da nešto moglo da se... Znači, potpuno jedna, na primjer, ja bih radio za neke poteze u gradu, te takozvane anketne konkurse, da prosto vidite šta taj prostor može da podnese, kakve su ideje ljudi koji time se bave. Dobro, ajde se vratimo ne na početak, ali na sredinu priče. Do pre nekih 30-40 godina, znalo se. Znači, imali su utisak da je napravljen jedan projekat, pa smo ga multiplicirali. I to je bulevar, to su one stare socijalističke zgrade. Pa je onda jedno vreme bio haos. A sada smo, čini mi se, dobili i neku novu strukturu investitora. Pa sad imamo investitore koji hoće pametne zgrade, pametne kuće, hoće nešto drugo. I oni, čini mi se, traže među tom decom najtalentovaniju koja će im napraviti zgradu, koja će im napraviti kuću. Da li je to put kojim bi trebalo? Pa jeste, negde sazreva ideja i kod investitora. Vidite, u početku smo imali ono nesrećno vreme nadgradnji grada, gde smo poprilično devastirali objekt između dva rata, pogotovo ono 50 i 60 godina, što je sve nadgrađeno vrlo neuspomeni, vrlo neuspešnom, izvinjam se, neuspešnom nadgradnjom u većini slučajeva. Međutim, to vreme je prošlo i sada smo došli do nekoga i to je naravno zahvaljujući investicijama i sada je, pazite, i kod njih takmičenje. Drugo, sada cene kvadrata stanova nisu male, pa da se možemo pričati da to puno košta, pa nije isplativo. Ne, oni sad su shvatili, što je dobro, malo su edukovali i to je dobro, da nešto, dodatni kvalitet bolje prodaje stan, odnosno prostor i izgled objekta i uređenje unutrašnjeg objekta i komfort stanovanja i materijali koji su primenjeni i onda već postaje tu nama kao projektantima mnogo lakše da neke ideje. Ono, evo, sad moram i tu... Dobro, sad se rađaju neki zajednički prostori, sada za treniranje, bazeni, ne znam... Svašta nešto se dešava, ali još nešto... U zgradi. Da, još jedna stvar. To je malo doprinosi, na primjer, izmjena koje smo mi proveli kroz, kao komisija, kroz planska dokumenta, na primjer, gde smo tražili da ne bude više samo 10% zelenila, nego tražimo 25%. S tim što možemo to da se ostvari ne samo na parceli. Na parceli. Ne samo na parceli, može i na krovu. Pa sada, na primjer, dosta novih projekata nama stiže sa zelenim krovima, što je ujedno i dobro za grad uopšte, jer sada vraćamo ono što smo oduzeli, jel tako? Kroz te zelene krove rešavamo probleme odvodnjavanja atmosferskih voda, jer smanjujemo pritisak, vodu polako se skuplja. Izolovane su te zgrade bolje. Znači, sve su benefite od toga. I ono što je još dodatno, na to se ne plaća nikakve komunalije, jer ne više se ne računa kao nešto što se gradi, nego nešto što se uređuje. E sad, kad su to investitori dobili kao mogućnost, velika većina se odlučuje na zelene krove. Što je to način kako da se neke stvari rešavaju. Može nešto da se rešavaju. Ljudi još nisu vidjeli to, zato što još je to u fazi, prvi objekti su tek krenuli da se grade po tom novom. Ja mislim, za jedno pola godine, godinu imat ćemo već na desetine takvih objekata. I to rade naši ljudi. Da, to su sve naši projektanti. Ja ne znam da ima bilo ko sa strane, retko ko da je van Niša da projektant se tu dešava. Ajmo još jednog gledalca da uključimo, pa da polako privodimo razgovor kraju. Halo, dobro jutro, izvolite. Pa da odgovorim odmah, ja nikome ne ulazim ispod struke, da sam ulazio ispod struke, mnogo bi više negde napredao. Ispod kože ja bi mnogo više negde napredao, verovatno u nekim drugim stvarima, prema tome tu nemam dileme. Moje mišljenje je tada bilo pre 20 godina i sada isto, ko ne veruje možda provedi i mnoge emisije, pa i na vašoj televiziji i bilo gde, ja nemam taj problem da kažem ono što mislim. Ovo što mislim, naprimjer pogotovo za trg ili nešto, nije uvijek u kontekstu neke trenutne politike u gradu.
A me to kao stručnjaka uopšte ne interesuje. Ja sam i kad sam bio, da kažem, nekim ja sam kritikovao neke stvari i dan danas kritikujem. I borim se za to. Tako da tu nema problema. Pa dobro, taj trg je i onako 90% čitav prostor od Kalčena, vamo još Nikola Hajdin projektovao. Ne Hajdin, nego Brana Jovina. Brana Jovina. Pa to su neke stvari koje traju od 80. godina. Prosto on je samo završetak to priče dorađen, dopravljen, baš sa fakulteta je to rađeno. Pokojni Petar Mitković i njegova katedra za urbanizam je to radila, pa kasnije Zavod za urbanizam grada Niša razrađivao. Tako da ima eto tu jedna video saradnja, znači, ali ne možemo to, olako mi dajemo sebi za pravo da nešto sudimo, znate, ja, to je isto kad bi ja sudio sad o kompjuterima ili o televiziji, ja nemam pojma kako funkcioniše, znate. A ljudi zove... Svi smo mi arhitekti, svi smo mi trenirani reprezentacije. Tako je, to je to i svi oni bolje znaju od nas, tako da eto, nije problem, ako hoćete da se bavite ovim poslom, ima tamo fakultet, prijavite se 5 godina, ako ste dobri, završite, pa 3 godine radnog staža, pa onda položite stručni ispit, pa budu primijeti da dobijete licencu, pa ako hoćete malo više da budete na fakultetu, morate jedno 3 godine doktorski studij, i tako malo više vremena treba da se bavite ozbiljnije arhitekturom. Da bi mogli da ocenite. Tako je. I na kraju ću samo da pitam, ima li potrebe naši mladi koji ovih dana, ovih godina, završavaju te neke srednje škole i razmišljaju o budućnosti, ima li potrebe da uopšte, ako gledamo šta su sve vaši studenti uradili i umeju da naprave i da isplaniraju, ima li potrebe da razmišljaju o, ne znam, Skoplju, Beogradu, Zagrebu, Budimpešti, Beču? Pa je ili studirajte deco ovde, a onda ako hoćete master i usavršavanje, onda idite gde hoćete pa naučite još dodatno. Pa ja sam tog mišljenja, kao što si ti rekao, da prvo može ovdje. Prvo zato što zaista smatram da ovaj naš fakultet ima dosta prednosti u odnosu na mnoge u okruženju. Ne zato, ne kažem ja da smo mi najbolji, da smo mi imamo najbolji kadar, ali imamo jednu dobru stvar koju smo preuzeli od nekog ranijeg sistema i zadržali. A to je da pravimo inženjere arhitekture. Znači oni su i arhitekti, umetnici i inženjeri u isto vreme. Lako je nacrtati, ali je teško napraviti. E, tako je. Ono što se sad dešava u Beogradu je više prešlo u neku dizajn. Jel? Zagreb, neki sistem, ne znam tačno, Skoplje i to tako, ali verujte mi, ono što je bitno, ne morate mi nevjerojatno reći, možete da proverite. Ja znam i biroje po Beogradu, koji isključuju primaju niške arhitekte, niške završene studente arhitekture. Zašto? Zato što su pragmatični, zato što mogu da nešto odraditi, zato što su naučeni tome. Ne morate i doučavati. Svi oni moraju malo da se onako uđu u praksu, ali mnogo brže i mnogo lakše naši studenti uđu u tu priču i ovo. Što ste, drugo onoga kaže, ako već želite nešto i nije loše, ja sam uvijek preporučivao svima ko mogu i nađu načina, kad završe fakultet, da obavezno jedno vreme provedu vani. Da li je to nekom birovu, da li neko stručno savršavanje, doktorske studije, svejedno, mada i kod nas imaju, ali ajde da vidiš i drugu sredinu. Da vidiš drugi način života, da prosto pokupiš neke ideje pa se vratiš pa to premeniš. Mislim da tu ljudi tako se zavljaju. Ja sam pričan, mogu otvoreno pričan, to sam svoje deci pričao, ako se drugim stvarima bavaju u životu. Da, sine, završio ovde kod nas. Mislim da su škole, sve je to negde tu. Nećeš to, ne može biti većana. Ali onda da bi sebe napredio, ajde malo ti iđi pa vidi. Tako sam i ja radio kad sam bio student. Dobro, ostalo mi neka od najvećih imena u kompletnoj nauci u bivšoj Jugoslaviji su se školovali ovde, pa onda nešto pokupili nadalje. Ali u svakom slučaju, Niš treba da se ponosi i svojim danima arhitekture. Hoće li biti još nekih, i svojim fakultetom, hoće li biti još nekih aktivnosti? Pa evo, pokušavamo sad, ono što sad, evo, trenutno studenti rade na predmetu koja drži unutrašnja arhitektura, dva uređenja prostornog prostora, da uzeli smo zgradu društva, da vidimo šta bi tu bilo još moguće doraditi, da ona bude bolja, jer imamo ideju da malo napravimo jednu priču koja se zove prvo spomen soba, možda začetnik budućeg muzeja arhitekture, ali spomen soba Aleksandru Medvedevu kao niškom najznačajnijim arhitekti i da jedan deo prostora, pogotovo onog potkrova, pretvorimo u takozvane hubove ili start-up centar za arhitekte, gde bi oni mogli da dobiju svoj astal, da rade za neke male pare ili već kako. Ako bude nekih konkursa gde bi mogli ići za neko period, da prosto imaju tu prvu šansu da, ako ništa, onaj staž odrade i da polako se razvijaju. Imamo ideju da
raspišem konkurs, da li će biti međunarodni ili samo domaći, ali bez novčanih nagrada za uređenje zgrade društva, u smislu dogradnje zgrade, jer imamo jedan prostor koji možemo lepo dograditi i komercijalizovati u onome, ali u strukovnom delu. Tako da ima tu ideja, to jest malo, neki su kratkoročni, neki su dugoročni. Naravno, pokušat ćemo i u saradnji s gradom, evo to mogu i polako da najavljam neke stvari, jedno, ja mislim, dva konkursa idućoj godini da raspišemo za uređenje Nišave, uređenje korita reke Nišave u smislu celog poteza, više o onome što smo malo pričali, strateškom promišljanju, bez velike gradnje, da se odmah razumemo. I onaj drugi deo koji se tiče muzeja grada Niša, koji je, eto, nažalost, na lokaciji koja je tamo bila, po meni nije bila primjerena u startu, ali ajde, želilo se, pošto je bila gradska, da se proba rešiti, evo sad nešto je u najavi s vojskom, ovdje preko puta džami, onaj napušteni objekti, tu mislim da bi se jedan ozbiljan muzej mogao napraviti, jedan ozbiljan konkurs, čak možda i međunarodno. A da se onaj predlog za zgradu i za oficijskog doma i upotrebi za nešto drugo? Apsolutno, to ima ideja jako dobra da se to bude jedan kulturni centar, na primjer, gde bi bila i biblioteke, čitaonice, neki omladinski centri, ovi međunarodni, raznorazni, na primjer, američki kulturni centar, evropski kulturni, da tu sve bude na jedno mesto, a uz Nišavu blizu, mislim, idealna lokacija za tako nešto da se, i to još malo ljudi podstaknu da dođu negde do parka, do reke, jer imamo jedan problem, evo na kraju moram to da kažem. Ja mislim da mi Srbi imamo jedan problem sa rekama. Nikako da se spustimo na njih. Pa spustimo se kad treba da bacimo kesu i flašu. Tako je. Ja nešto sad kuhamo kako ne znam šta ovo, ono nije ovo. A niko, ja slabo vidim ljude da nešto idu uz Nišavu. Naravno, treba tu neke sadržaje. Ali kad ih imamo, nešto se ne bavimo time. Otiđite, evo opet kažem za to, bilo gde u svetu, zapadnoj Evropi, god, Rusiji, u reku su najbitnije stvari, sve se dešava. Ljudi idu tuda, voze bicikle, pešače, piju kafe, mislim, šta god, druže se, bave se sportom. Mi jednostavno nekako imamo tu, ne znam šta je, da li je to neki strah od vode, nemam pojma od čega. Dobro, u svakom slučaju to će se valjda dovesti u red kad budu inženjeri hidro vodili vodovode i te stvari, kad arhitekte budu pravili planove za grad i svako svoj posao. Profesore, hvala vam najlepše na ovoj priči, imat ćemo mi prilike da se viđamo i češće i da kad stignu neke nagrade za neke studente od negde, da ih i pohvalimo. Apsolutno, uvek treba da se pohvale ljudi. Zaista, deca su odlična, ja zaista za 24 godine, verujte mi, nijedan problem ni sa jednim studentom nisam imao. Da li su oni sa mnom, ne znam, mislim da nisu. Oni su toliko talentovane dece, toliko danas izuzetnih arhitekata. Imate prvi neke generacije koji su danas vrhunski srpski, boga mi, i širi evropski arhitekti, da ne pozavide, i ja sam preponosan na njih. Bićemo valjda i svi mi, samo da saznamo za njih. Hvala vam još jednom.